Potresna životna priča Stefana Živanovića počela je još 2016. godine. I to u Narodnog fronta. Stefane, dobroveče. Dobroveče. Hvala ti što si pristao prvo da govoriš. Hvala vama i vašim gledalcima takođe. Ja se nadam sad da možemo zapravo, možda ne da ispravimo nešto, ali da razgovaramo o tome šta se zapravo desilo u slučaju tebe i tvoje supruge. U Narodnog fronta se ona porodila 2016. godine tako u junu. Tako je, 2. juna. Šta se zapravo desilo što je u tom slučaju bilo sporno da vi niste zapravo dobili ono što ste želeli i zbog čega se dešavaju sve peripetije? Pa iskreno da vam kažem, nisam imao vezu, nisam tražio, niti mi je palo na pamet da će se tako nešto nama dogoditi. 2016. godina, ne znam, eto, 2. juna smo otišli na redovnu kontrolu da moju suprugu Bojanu pregledaju. Bila je i majka sa mnom isto. Tog dana ona je bila primljena dole u Narodnom frontu u prizemlje da je urade CTG, da vide čisto kako izgleda, pošto je već bila, ja mislim da je ušla u 9. mesec. I otpustio je kući, imam taj papir ovde u dokumentaciji, sve. I rekli su da sačekamo jedno 10-15 minuta, sačekali smo 15 minuta. Dolazi druga doktorka koja vraća Bojanu i kaže, ostaješ ovde. Okej. Okay. Imam i taj papir kad je puštena kući i kad je vraćena. U roku od 15-20 minuta, eto. I ništa, ostala je ona u Narodnom frontu, u bolnici da leži. Ceo dan se nismo čuli, ništa. Zvao sam Narodni front, pitao sam za Bojanu, rekli mi ništa, ne brini, ispustili mi slušalicu. Eto. Uveč u 5 do 11 meni stiže slika na Viber. Bojana kako spava i sestra koja... Ne možeš tamo slobodno da... I sestra koja slika, koja je uzela iz Bojaninih stvari telefon i slikala dete. Dok Bojana spava, evo. To je prva slika, ja sam se tu poradovao, dobio sam sina. Vi niste znali tad da to nije... Ništa nismo znali, da ništa. Da to nije ona, da nije ona fotografisala to. Ne, to je tek posle bilo. Kad sam se s Bojanom, kad je Bojana došla sebi, mi smo... Sve onda krenulo da se vraća sve šta se dešavalo u frontu, da je primila morfijum, da je primila raznorazne supstance u venu kroz bromilu. Sutra odlazim ujutru sa majkom, pošto je bila majka kod mene, došla je kod mene da sačekamo tu prinovu, svi. Odlazim ujutru kod nje, Biljana Pejović, načelnica odeljenja, kaže sačekajte tu 20 minuta. Mi smo sačekali 20 minuta da bi oni meni... Oni su mene uveli u prostoriju gde je bio ovako jedan trosed, ovako bila Coca-Cola spremljena i čaša i sudopera. Ja sam seo tu na taj tako trosed, da bi oni meni doneli dete bez narukvice. Znači, rekli su, evo vam vaše retardirano, ovo je retardirano dete 3550, takva deca ne žive dugo, umiru i vi ste mladi, imat ćete još dece, kao što svima kažu. Da bi ja krenuo da padam u nesvest, sva sreća što je bila tu odmah Coca-Cola i česma, da su me polivali da dođem sebi. To vam pamet, ja nisam mogu da... To je bilo odmah dan nakon porođaja. Sutra ujutru, znači. 3.6. ujutru. Oko 10 sati. Odlazim, ništa, ja napuštam porodilište, gde je Bojana, pa znate, u šok sobi, njoj punjač nisu davali da napuni telefon 3 dana. Onda sam išao svaki dan u front da vidim šta se dešava i na kraju kad sam video, uočio sam decu da su menjali narukvice. Evo ovako ću. A je li to bila jedina beba koju su vama pokazali? Ne, bilo je tu 2-3 bebe, sigurno. U opticaju je bilo 2-3 bebe. Ovde ima na desnoj ruci narukvicu, ovde ima na levoj. I kad sam ja to sve slikao, ja ne znam kako sam ja došao na ideju da slikam dete od 3780 da bude u inkubatoru. To je nemoguće za tu težinu. Kad sam ja to sve slikao, onda sam krenuo da češljam dalje. I onda su mi postali sumnjivi da se tu nešto dešava. Zakazao sam direktorku Snežane Rakić pre toga. Da dođem kod nje da popričam sa direktorkom, otkud znam, da vidi možda žena nije upućena ili... Mada svi oni znaju dobro šta se radi. Otišao sam kod nje, sedela je ovako,
Prvi dan me nije primila, drugi dan kad sam otišao kod nje, sedela je ovako, laptop je bio ispred nje, seli smo svi, ja, majka i tašta je bila, da. Ona je imala laptop ispred sebe, ukucala je Bojana Jakšić, nju je već izašlo ceo tok trudnoće kako je teko. Da je rađen ekspertski ultrazvuk, 3D, 4D, double test, sve analize su rađene tokom trudnoće. Koje su pokazivale da je dete sve vreme da, bilo zdravo. Sve vreme bilo i to je čak išlo i, ne znam, kod Dimitrijevića, ovog ginekologa, privatno da uradi. I da nijedan doktor nije video anomalije, pa 21. vek nemoj da se laže. Drugo, direktorka je rekla, sumnjaš da su bebe zamijenjene, sumnjam. Bolnica će uraditi DNK analizu na sudskoj medicini o našem trošku. Znači, bolnica plaća DNK, što bi oni platili? Ako su toliko čisti, što bi ja ne bi platio da sam čist nekom, evo, ja ću da uradim DNK. Došla je ekipa Olivera Stojković, uradili su DNK, uradili su 8. ujutru DNK, stigo je 10. što je to jako, jako nerealno da DNK stigne za dva dana. On najmanje mora da bude materijal 36 sati u mašini, da bi se obradilo sve. Gde je stigo DNK? Bilo je nas šest prisutno. Šest nas. Milan Panić, pedijatar, koji je na pisarnicu sišao i rekao je stigo je DNK, sad će da pročitamo. I to smo čitali u hodniku, ne znam da li je prvi ili drugi sprat, na stepenicama. Tri primjeraka su stigle, ja i Bojana nismo venčani, jedan ide meni, jedan njoj, jedan bolnici ostaje. I on je čitao DNK, Bojana Jakšić i Stefan Živanović jesu biološki roditelji maloletnog novorođenčeta Aleksandra Markovića. To je prva greška. Prvo dete, prvo ja sam Živanović, Bojana je Jakšić. Otkud tako. Aleksandar Marković? To je prva greška. Jeste vi detetu davali ime? Pa mi smo, nismo još zvanično, ali znali smo kako će dete da se zove. A druga greška je, Bojana Jakšić je porodila 2.6. u 22.15. Znači da ne može DNK da tako lako da se greši. E, već kad sam ušao u bazu... Koje je vreme kad se ona porodila? U 5 do 11 uveče. 5 do 11. Jeste, imam papir na njoj, ta sestra što je uzela telefon iz njene torbi, slikala. Ima i dete i ocenu 9/10 s Downovim sindrom dete dobilo. Muško 54, 3780 kilaža. Da bi meni oni rekli za ovo dete da je 3550. Ništa, završilo se. Kad je stigo taj DNK, nama nisu dali dete da odnesemo iz... Mi smo hteli to dete bolesno da vodimo kući na kvarno, sve da radimo, da ćutimo i da radimo, ali nisu nam dali zbog toga što je stigo, što se tu digla odmah frka i Milan Panić je otrčao sa tim DNK da pošalje po vozaču fronta da odnese da se ispravi DNK analiza. Da se uradi ponovo. Da se uradi ponovo, da se prepravi samo jer je on to rekao da je upalo copy-paste, Aleksandar Marković. Ništa, mi smo hteli, dobro, nema veze, ajde da uzmemo dete i on je pozvao direktorku ili načelnicu ginekologije Biljanu Peović, ne mogu da se setim, i rekli su dete ne može da se uzme jer je stigo pogrešan DNK, napustite porodilište, mi smo izašli sve kulturno, nisam pravio nikakve incidente, probleme. Posle toga se uhvatim sa iz udruženja Vladimir Čičarević. On je rekao, ništa, pošto u Zvečanskoj sam imao neku vezu, nešto, išao sam ja u Zvečansku da vidim to dete, pošto su ga prebacili s fronta u Zvečansku, navodno. Dete plavo, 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 svi kod mene crni. Nema šanse. Da je moje dete, ja bi uzeo, ne bi... Da. Moje dete, moje, volim ga, šta ću. I da bi ja uzeo njemu na kvarno bukalne sluznici i sa Vladimirom Čičarevićem otišao u Zagreb, da bi on rekao, radimo DNK anonimno. Sve okej. Okay. Daš bukalne sluznice, pa neka rade, šta ih briga za koga rade. Da. I tad sam dao oko 500 eura njemu sa nekom prijateljicom da se vidi u Zagrebu, da urade DNK, ništa, ja sam pristao na sve, da bi oni tražili iz te laboratorije Genus Zagreb, da bi oni tražili od mene i od Bojane lične karte. Kome se radi? O kome se radi DNK? Znači ipak anonimno nije postao šansa. Nije postao, ne, ne. Urađen je DNK, potvrdilo je da je to moje dete, što ne verujem više od kad je stigo taj prvi DNK u DNK analizi, jer jednom kad uđem u bazu podataka mogu da radim još 1000 puta DNK, ja tamo stojim. Oni kad ubacu štapić u tu njihovu mašinu, njima izađe ovako. Stefan Živanović, Bojana Jakšić, sve im izađe komplet.
Kao i u Svetozara Ćorovića što su me slikali za Denka. Pa nisam ja na poternici da me neko slika ili imam i te dokumente. E, onda smo krenuli posle izvesnog vremena, posle nekih mesec, dva, da se malo oladi glava, krenuli smo u prikupljanje dokumentacije. Napisao sam im dole zahtev da mi daju dokumentaciju o detetu, sve uredno, dali su, da bi oni dali istorije novorođenčeta, jedno dve, tri različite, gde se preklapaju brojevi, gde je beba nosila na ovoj slici s Bojanom narukvicu 2849, da bi u istoriji porođaja bilo 2884. To se isto ne slaže, imamo u papirima, isto smo uočili grešku da je Bojana porođena vaginalnim putem, što je carskim rezom sečena, na silu porođena, tu nema šta, ona nije bila još za porođaj. I da bi... U dokumentaciji koja je zavedena odmah nakon Bojaninog porođaja je stajalo da je dete zdravo. Da, da. I da je dete dobilo očinu deset. Da, nema anomalije, nema ništa. Imam papire sve da je dete... Da i u frontu dok je Bojana ležala, sad je bila, na trećem odeljenju, je ležala, došla sestra i pitala, gde je tvoje dete? Sad ne znam koja je to sestra, moram da... Znam supruga sve. Bojana je rekla, pa na četvrtom spratu u inkubatoru. To je taj period bio. Ona je rekla, ne... Nije na intenzivnoj nezi, kod normalnih porodilja je. Vidiš da ne znaš gde ti je dete, kakav je to način, i ona je počela da plače Bojana. Mislim, ne zna ni ona više šta kad je krenula od svih tih lekova da je popuštaju. Da. I onda sam otišao, bila je tu jedna ista ekipa u Narodnom frontu koja zna o čemu se radi, i jednog dana sam otišao, nisu se nadali. Bila je Ljiljana Stanković. Ona je pedijatar i ona mi izvela dete i kaže, ja kažem, pa to je moje dete, vi smatrate, oni su već dali dijagnozu detetu da ima Downov sindrom bez ikakvih rezultata rađenih. Oni su odmah dali. Ljiljana Stanković mi rekla, šta lupaš da ti dete ima Downov sindrom, pogledaj meni brazdu na ruci, pošto Downov sindrom ima celu ovu brazdu, nema ono isečeno. Šta lupaš, gle, kako je dete? Jeste bilo, ja uhvatim... I kažem, bio otac sa mnom, ja kažem, daj da me slikaš sa detetom, imam tu sliku u telefonu, slikao me on, posle dva dana, dalje majka, ne znam koja je provalio, detetu mladež ovde. Ni na jednoj slici ovoj nema mladež, dete, imam u telefonu sliku, dete s mladežom, nijedno. Ja sam ih napoznao tu u Narodnom frontu, oni su tu meni rekli, pa znate, možda je, jedan je pričao, možda je izašao, drugi je pričao, možda je to grebotina, ne možete po slici da tvrdite da je mladež, se vidi, uveličavali ljudi na kompjuteru i na programima tim. Mislim, vidi se mladež iz aviona. I ta ekipa je jedna bila non stop isto, i od tad više tu Ljiljanu Stanković nisam vidio. Ona je sklonjena sa odeljenja da bi postavili dalje Milana Panića, Biljanu Pejović, jedna Tamara, ne znam kako se preziva, malo punija žena, i ona je bila. A da li imate predstavu uopšte ko je slikao vašu ženu dok je ona spavala sa bebom? Da li je to, iz kog razloga je zapravo to do te slike došlo? Slikano iz razloga da otvori oči, jer smatram da je ta žena jako poštena i nije htjela da ulazi u tu problematiku, u taj slučaj i u tu agoniju koja se dešava posle Drugog svjetskog rata, sve do danas. Do 2021. se dešava to što se nama dešava, i oni tačno biraju decu oni tačno gledaju na koga će dete da liči. Oni sve imaju već isplaniranu i trudnoću, i ko vodi trudnoću, sve oni znaju unapred kome će da ukradu dete. Do otmu dete. Vaša sumnja jeste da su vama zamenili bebe u porodilištu. 100%, stojim iza toga. Kako je moguće da su oni, dete, ajde, recimo, da pretpostavimo dete sa Downovim sindromom, koje je završilo u Zvečanskoj. Zbog čega, ako ste vi hteli da povedete to dete kod kući, mislim, ne postoji razlog... Zbog toga što se digla ta sva frka pre tog DNK. I njima je došao taj DNK kao šlag na tortu. Da bi otprilike dete samo sklonili i da bi sklonili dete od nas, da ne bi mogli ni DNK da radimo pouzdano, ni ništa. Pa meni je... jedan rođak drži laboratoriju DNK, ali on drži laboratoriju u jednom manjem gradu,
I njemu se tu, on radi 70% DNK tu i posle šalje tih 30% na obradu u Kragujevac. Jer njemu se ne isplati, to je manji grad, ljudi ne rade DNK i ostalo. Išao sam kod njega čak da uradim DNK anonimno i on mi je uzeo briseve sve i na autoputu me zove, kaže, Stefane, vrati se kod nas po ove štapiće, bukvalne sluznice, po DNK materijal, kaže, traže ličnu kartu, ne možeš da uradiš nikako. Deda, što mi je, Da, neko koga poznate koga koji je poznajem, vrlo praktično dobro bio. nije hteo, mogao je da uzme čovjek pare i sve, ali nije hteo da neće da ulazi u tu problematiku, što znači da ima i poštenih ljudi, ali eto, nažalost, Da li ste puno. se obratili nekim institucijama državnim koje možda Bio se, mogu da vam obratio sam pomognu? se Ministarstvu zdravlja, Zlatiboru Lončaru, u njegovom kabinetu, oni su me uputili u zdravstvenu inspekciju na Novi Beograd kod opštine. Otišao sam kod njih. Ja njima kad sam pokazao sve ove papire, oni su rekli to će neko morati da odgovara iz fronta. Prvo krivično delo je menjanje narukvica. Znači, ne može dete bez narukvica, jedan dan na levo, jedan dan na desno. Da bi posle, ne znam, 10 dana možda stiglo nama rešenje na kućnu adresu da su oni već bili u Narodnom frontu, izvršili kontrolu, a znate ko je vršio unutrašnju kontrolu? Onaj ko je vršio krivična dela. Milan Panić i Biljana Pejović. Imam i taj papir, to dokaz. Sami sebi vršili unutrašnju kontrolu. Koji su znali o čemu se radi i koja mi je Biljana Pejović rekla, ovo je tvoje retardirano dete, to je njima Znači, postupak psihologija da me jeste šokiraju odmah. pokrenut. Postupak jeste pokrenut, ali isto tako Istao i je, da. zataškan. Dok pre neki dan nisam, moram da kažem javno da sam seo sa Radišom Pavlovićem iz Kragujevca. Svi oni, Ivan Miljković je bio sa mnom, Vladimir Šičarević, svi iz udruženja Maltene Sem iz Vojvodine, ovi ne znam nikako se zovu, i niko nije podneo višem javnom tužilaštvu krivičnu prijavu sem Radiše Pavlovića. Znači, krivična prijava je U sad podneta Palati i pravde je višem javnom. podneta, sad čekamo rezultate krivične prijave, da To ste rezultate podneli njihove, kad? u petak ili četvrtak, sad pre neki dan, 15. smo podneli, eto, 15.1. ove godine. Podneta je krivična prijava i tražili smo sa Radišom Pavlovićem u Narodnom frontu na uvid original dokumentaciju. Znači, original da mi Iz daju Narodnog i fronta. tako je. Pošto oni očigledno ne daju, to ćemo sad da vidimo, 15 dana im je rok, da se oglase povodom toga, pa da vidimo to. Tu ću isto sa Radišom Pavlovićem da uđemo u Narodni front, on će bude sa mnom, da vidimo o čemu se radi. Pošto se ovde ne poklapaju ni jedan broj ni sa čim. 292-6-284-9, 2884. A jel postoji neko adekvatno objašnjenje za to što dok je vođena trudnoća i dok je Bojana bila na svim ispitivanjima, da je dokumentacija bila da je beba u potpunosti zdrava i da je na porođaju bila dokumentacija da je beba zdrava, a da Neko. se posle toga desilo To što to se desilo. da beba ima Downov sindrom? Znači, da li postoji neko adekvatno objašnjenje koje može, koje su oni zapravo imali da kažu kako se desilo to da od potpuno zdrave bebe odjednom beba ima Downov sindrom? Bolesno, da. Pa, kao što ja kažem, vrana vrani oči ne vadi. Neko kaže, ne može beba da dobije ocenu 9 kroz 10 sa Downovim sindromom, što je meni logično. Neko kaže da samo ta amniocinteza, što se radi iz pupka ta voda, da je jedino ona pouzdana. Neko kaže onako, ali ja mislim da je 21. vek, na ultrazvuku, to su anomalije koje se jasno vide. Ne može da me ubedi niko da nisu videli. Vrlo to je bila i podmakla trudnoća, mislim to ona ušla devojka u 9. mesec, Jeste, to je... celih 9 meseci ona išla na redovne kontrole, niti imala problema, nikakvih. To je beba u stomaku, to je bilo haos, kakve pokrete pravila beba i sve, tačno se zna ko juče da je bilo. Ali oni, vrana vrani, svi se ograđuju sad od toga. I svi beže, taj ginekolog što je vodio trudnoću na Zvezdari tvrdi da je to nemoguće. To je to nemoguće, Da da sam... je Bojana bila u školskoj trudnoći, eto, tim rečima je rekao. I meni Bojani, kad smo otišli, odmah posle toga da pitamo, pošto je on najodgovorniji za to, jel, da ga pitamo kako je moguće zdrava trudnoća da se rodi dete s Downom. Dobro, znači jedino otprilike u tom primjeru ne postoji prebacivanje odgovornosti koje, sa kojim ste se u stvari susreli u Normalno. Narodnom frontu i kad ste pokrenuli postupak sa zdravstvenom inspekcijom i sve posle toga. A sad u principu samo čekamo odgovor Višeg javnog tužilaštva. Višeg javnog tužilaštva u Beogradu da vidimo šta će oni uraditi po tom pitanju
jednom da se stavi tačka na ovu agoniju što se dešava već decenijama. Šta, šta mislite u stvari da mogu da urade? Pa iskreno da li se postoji nadam... neki drugi način da se možda pronađe beba? Ne mislim postoji, sad... Postoji, postoji. Zaklela se zemlje raju da se tajne sve saznaju. Postoji sigurno. Kad ta će se saznati gde je beba i tačno sve. A ja sam na putu velikom do pronalaska.